I mama doći sad Ena da učimo. A koja Ena? Draga mama, jedna jedina Ena s kojom se družim. Ne sam li ja te prekala se, ti ne družiš često u menom. Nemoj opet, molim te. Lisica je to, čeri se nada, vidi joj se napaci. Draga mama, ni ne znaš cur kako treba. Čim sam ja nju prvi put upoznala, znala sam ja. Nije cura uopšte loša. Čeri se nada, njoj se napaci, vidi da ona nešto muti. Ja se družim s njom, valjda bi ja znala kakva je drugarca. Ma znam ja čeri se nada, ja to odmah osjetim. I ona za tebe, to pazi šta ti mati kaže. Ja hoće ona čeri usvašta, da samo ona zamaže da se ne vidi. Hajde dobro, evo je, čekaj. Oh, čeri Ena, hajde, kako ste te da mu jesi ram? Ma dobro sam, čeri, kako si ti? Kako ti je mama? Ma dobro su i moji, super mi izgledate. Fino, fino. Jel to imate ispit neki? Jest, imamo neki ispit pa sam došla da skupa učimo. Hajde, čeri, onda u sobu samo učite da vas ne ometam, sad će i meni žene doći na kafu. Hajde se, Nada. Hajde, uživajte. Hajde, muleka, leketa. Ajde, draga, ja pristavao skoro i popila dok ti dođeš. Pa zaspala dok ne dođem. E, ima, džet je šarafeta. Pa što vala, draga, ne bogam kod kuće. Kod kuće, kako nije s Kenanom? Pa šut, prekinula je s Kenanom. Nemoj zezat, pa kad? Ma vidjela ga ja, draga, tamo iz zasprede s nekom drugom. Nisam ja vala nikad bila za njega, dok sam mojom se nadom bio, uvijek mi je bio nešto mutan. Nisam šarafet ni htjela reći koje, bježi da još samo više skiram. Ma bježi, takvi ti odmah nađu nekog. Pa mislim da neka šarafet ne se nadna školska drugarca. Ne znam, draga, moja će se nada ni s kim ne druži, ima ovu jednu drugarcu, jednu. Sa njom izlazi i to ti je to. Kad sam na svoje zveznać, kaže, viđala ona njih par puta u grad. A bježi, nega je se riješila, naće naša šarafeca već nekog. A kako je sliku objavila? Ne bi ono bilo stid objaviti. Kako ste te tamo lekali, Feketa? A, jeste li to već završile s učenjem, pa kad prije? Jesmo dosta za danas. Ma nastavit ćemo sutra. Evo, molekala, Feketa. To ti je se nadna drugarca, Ena. Ena, čeramo te čarafete, mama zna šarafetu, jel de? Ena, drago mi je, da, znam šarafetu. Ništa, onda se nada idem ja, pa se vidimo. Ajde, čer, pa se vidimo. Dam za ono večeras. Što je te, molekala, Feketa, ko da si duha vidla, šta si pogledala tako? To ti je tako, Ena, nova.